Te nedelje stanje u kući je bilo redovno, osim što je tata opet prevario mamu. Ovaj put sa kasirkom i samoposluge. Cakana? Čujem, Dragoslave. Ti meni veruješ da sam ja bio prisiljen, jel da? Verujem ti, naterala te bezobraznica jedna. Ona me prisilila. Ona me pištoljem naterala. Pa te odvela negde? Jeste. Gde? Iza zgrade me odvela, sve u nameri da me obeščasti. Pa čekaj, što niste išli u magacin? Pa bili su u magazinu, pa tamo je htjela... Pa sad to ti kažem, pa verujem ti, Dragoslave, verujem ti. Veruješ? Mi moramo graditi odnose međusobnog poverenja. Drugim rečima, ako ja verujem tebi, moraš i ti meni, jel tako? Ja tebi sve verujem. Pa ja tebi isto, mene neko da pita sad, Katarina, jer ti veruješ, Dragoslave, bi rekla, verujem tom čoveku. Gledam ga, je tebe neko isto kad bi pitao. Da bi rekao za mene. Verujem, ja sve verujem. Hajde, zato brže bolje napusti ovaj stan, zemlju i kontinent, jer ću te u protivnom nabosti na ražan, ispeći za ručak i poslužiti meni, deti, đubre, švalim, nikad više s tobom neću da... Cakana, to je naturalizam, da znaš. To je naturalizam. Tako je tata po ko zna koji put u svom životu morao da ode iz kuće. Na što smo se mi već navikli i nismo obraćali baš previše pažnje. Pogotovo što je u toku bila vrlo zanimljiva sednica Republičke skupštine. Po tome u većinskom sistemu ne može da bude ni predsjednik. Ako ih sada rastave, sešće u kamion i zgazit ću ih svih 200 koliko ih ima. E pa, deco, s Bogom ide, tata. I obavezno da nosite šlofjanki i dugačke gaće, upamtite to. Hoćemo, tata. I nemojte da gledate na televiziji one bezobrazne čike, one što se psuju i pljuje. Nećemo. Nećete, da. I da me se sećate po očinskoj ljubavi. Hoćemo. Obavezno. Da. Idem. Šta je tu je? Treba stegnuti srce i nekako se pomiriti sa životom bez Dragoslava. Ipak stvar bi bila mnogo gora po nas kada bi nam, recimo, ukinuli prenose sednice. I samo da ne uleti obezbeđenje. Mislim, ishod bi bio zaista katastrofalan. 200 mrtvih znači kvorum. Na veliku žalost moje sve strane, svakako najmilitantnijeg i najopasnijeg člana naše mentalno obolele porodice, meč u Skupštini je ubrzo prekinut jer se salom pronela vest da je Hillary Clinton rodila crnče. Opet ti Amerikanci, pa oni stvarno uvek sve pokvare. Šta misliš da napišemo prigodnu razglednicu stanovnicima Kalifornije? Pozdravljaju vas vaši Richter i Merkalije. Vidimo se iduće godine na spavanju kao i obično. Bolje za vreme jutarnjeg špica. Misliš, a? Ma provereno, tamo ljudi uopšte ne žive po kućama, svi su u kolima. A zašto, Ugrinoviću? Znaš li zašto? A? Ja ću ti reći zašto. Zato što se svet nalazi u globalnoj krizi. Recesija, građanski ratovi, nemaština, glad, gde god se okreneš. Evidentno je da tu treba nešto menjati. Samo kako, pitam ja vas, kako? Kako? Ja ću vam reći kako. Upornom političkom borbom. Korišćenjem iskustva 19. veka. To jest uzročno-posledičnom vezom prve buržoaske revolucije i prve industrijske revolucije. Daj bre, bato. Ulogom kapitala u kreiranju svetskih političkih procesa, kao i ulogom medija u preuzimanju vlasti. Prestani da daviš. Ali mnogo važnije od ovoga kako je ko. Ko može da izvede te promene? Da li ove političke kreature koje gledamo svake nedelje kako sede u skupštini ili možda neki drugi ljudi? Obrazovani i pametni ljudi. Ljudi od znanja i pameti. Ljudi ratnici čije oružje nije top nego kompjuter. Uzmi, bit će ti lakše. Nova era je dakle nastupila, era kompjutera. U sumrak milenijuma, na horizontu civilizacije, naziru se obrisi novih jahača apokalipse. Vesnici promena je njihovo ime. Oni su ti koji će iz korena promeniti sve. Vi se pitate, da li ti novi jahači apokalipse imaju svoja imena? Da li oni imaju svoga vođu? Pa ti novi vesnici promena smo upravo mi.
Spoj mladosti, pameti i iskustva. Mi! Da, mi. Kako to misliš mi, moj blesavi ujače? Nadam se da se ne radi o nekom biznisu, jer ti znaš da smo mi potpuno netalentovani da od 1 dinara stvorimo 2. Kod nas je, nažalost, proces uvek obrnut. Tako mlada, a tako malodušna. I neinformisana. Pa danas je biznis uvek uz politiku. Novac je tamo gde je moć. Ne možeš ili nećeš da razumeš, dragi moj ujače. Niža srednja klasa, to nam je sudbina. Sirotinja, da budem plastičnija. Dobro da ja pojasnim celu tu stvar. Ja sam odlučio da osnujem političku partiju. Vi ćete imati tu čast i tu privilegiju da prisustvujete osnivačkoj skupštini iste. Obzirom na program i intelektualni potencijal, očekujem preuzimanje, odnosno uzurpaciju vlasti za najdalje godinu dana. Istorijski skup će se održati u Trpezariji s početkom u 12 časova. Doviđenja. Deco, a šta znači ta reč apokalips? Nikad nisam čula taj izraz. Ja pristajem, ali pod uslovom da je to krajnje desna partija rušilačkih opredeljenja. Zbogom. Odlazim na zadatak. Ako danas nešto ne zgazim, zakucat ću se u prvu banderu. Danas sam sklona incidentima. Za razliku od juče. Juče zgazila samo 14 mačaka. Kroz otvorena vrata naše kuće, u koje je ulazio ko je hteo ili smeo, tako je najzad ušla i politika. U institucionalnom smislu, mislim. S obzirom da ja odavno gajim simpatije prema politici i političarima. Naročito prema onima kojima nedostaje elementarna politička kultura. Ne zamerite, s obzirom da odrastam u ludoj zemlji u kojoj žive ludi ljudi i koju vode ludi političari, verovatno da sam i ja kao dete pomalo luda. Ako me moji unučići, koje ću nadam se imati za jedno 50 godina, budu jednog dana pitali: bako, a kakvo je bilo tvoje detinjstvo? Sa setom u glasu ću im odgovoriti: veoma teško, deco. Molim vas. Prva tačka dnevnog reda ovog istorijskog skupa, gospodo, biće rasprava o programskoj orijentaciji naše stranke, kako bismo našim biračima jasno predstavili ciljeve za koje se zalažemo. U tom pravcu otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Izvolite, Ana. Pa ovako. Ja se zalažem za versku i rasnu netoleranciju, za uvođenje prekih sudova, policijskog časa, za objavljivanje rata Americi, što sve možemo postići eksplozivom. U prvoj fazi, naravno. Kasnije se možemo poslužiti našim nuklearnim potencijalima, za koje je zadužen naš dragi komšija Ugrinović. Pa dobro, ja praktično tu ne bih možda šta da dodam. Ugrinoviću, postavljam te za svog zamenika. Bićeš zadužen za alpsku obuku naših članova. To će biti skokovi ljudi bombi na naseljena mesta sa visine od preko 4000 metara nadmorske visine. Hvala. Ovo je stvarno nedopustivo. Zar ćemo u ime demokratije trpeti otvorene profašističke napade? Pogotovo što znamo koliko je taj pokret zla naneo našem narodu i našoj revoluciji. Mama, ti si komunista. Jesam. I ne stidim se toga. Ti si, Milice, bila mala, ne sjećaš se tog vremena. Ali to su bile najbolje godine mog života. Pa da, ti i tata ste se upoznali na radnoj akciji. Potpuno sam zaboravila na taj sramni podatak. Nismo se upoznali na radnoj akciji, nego na sletu. On je bio Čekić, a ja Nakovanj. Oprosti, lepo se vidi da te jako udarao. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Za sada imamo i levu i desnu opciju, što je znak da diskusija ide u konstruktivnom pravcu. A sada da čujemo i ostale, gospođu Angelinu, na primjer. Pa, ako ja kad malo bolje razmislim, ja mislim da sam ja za kralja. Samo ne za ovog kralja, on je mnogo debeo. Za nekog drugog kralja. Za kralja. Vi ste znači monarhističkog opredeljenja, jel te? Da, ali pod uslovom da kralj bude šlank i da zna da kuva, recimo. Ja se izvinjavam za to. Ja sam domaćica, znate, i meni toliko simpatično kad se kralj, recimo, dobro snalazi u kuhinji. Ma takvi su danas i moderni kraljevi. Ne, pa sam čitala o kraljevima, u bazaru. A šta vi o svemu ovome mislite, Milice? Pa, ja sam generalno za kralja, mada ovaj put moram da dam svoj glas zelenima. Oni su tako mali i ljupki, kao što sam i ja u ostalom. Oprez, mala, govori se zlatna usta, tad je najopasnija. Kažu da rat hitno mora prestati jer ćemo ostati bez šuma. Zar to nije slatko, Adolfe? Ja sam se skoro rasplakala. Adolf ti tata, mala zvečarko.
Dobro, odlično. Bar smo se jednom oko nečega složili. Ja se zalažem za formiranje države u kojoj će vladati mrak i tama. Upozoravam te da je naša partija okrenuta budućnosti, a ne prošlosti, Ana. Pa i ja govorim o budućnosti, oče. Imam velike planove za sve nas. A sada ću vam saopštiti ime naše partije. Zvaće se Partija demokratskog kompromisa i bit će otvorena za sve opcije. I leve i desne. I republikanske i monarhističke. I nacionalne i građanske. To sam genijalno smislio. Šta kažete? Malo je pokvareno, ali genijalno jeste. Odlično. A sada bi stranka i zvanično počela sa radom. Ja vas molim da u ovu kasicu položite mali osnivački ulog. To je simbolično investiranje u budućnost. Ajde, sve će vam se to stostruko vratiti. Pre nego što priložim svoj deo, ja želim da znam da li će partija biti otvorena i za crnce. Hoće. I za crnce i za belce. I za Kineze i za Eskime. I za sve ljude dobre volje. Pogotovo za one koji su spremni da nesebično pripomognu rad naše stranke. Dobro, ali svetlija varijanta. Ana, bre, gde si? Čekam te napolju. Pola sata smrzao sam se. Što ne spavaš? Pa, ne spava mi se nešto i razmišljam. O čemu? Pa, o Bati. Šta, Bati? Pa zašto baš on? Šta zašto baš on? Zašto baš on da bude predsjednik te stranke, razumeš? Pa on se prvi setio, to je bila njegova ideja. Jaka stvar, aj sad. Možda bi se neko na tom mjestu bolje snašao od njega, razumeš? A ko? Pa kako šta ko? Pa ajde, na primjer, ko? Pa kako šta, pa ajde na primjer ja. Ti? Pa čekaj, pametniji sam od njega, okretniji, lepši, zgodniji, mislim, i što je najvažnije, nisam član vaše porodice. Nisam sigurna da bi to bilo najbolje rešenje. Što, jel mi ne veruješ? Ne. Znaš šta? Ja mislim da ti i ja gubimo vreme u ovoj partiji. Ne razumijem, šta hoćeš da kažeš? Hoću da ti kažem da mislim da bi trebalo da osnujemo našu partiju. Našu partiju? To je dobra ideja. Uopšte ne znam kako smo mogli da sedimo za istim stolom s onim komunistima. A i njihovim satelitima, jeste vidjela ona mala Milica šta kaže? Čoveč, ono je za zelene, pa to je najopasnije od svega, njima nikad ne zna šta misle. Jeste, opasna je ta mala, ali majka joj nije bolja. Cakana? Nemoj meni ništa o njoj da pričaš, bre, ta je prefarbana svim farbama. Razumeš, ja ti to govorim iz iskustva i to višegodišnjeg iskustva. S kakvim smo se ološem našli, ne mogu da verujem. Ološ i vucibatina. Mama, htjela sam nešto te pitam. Znaš šta, htjela sam ja nešto da popričam s tobom. Znaš, ja mislim da je Batina ideja pomalo utopijska. Kako mi možemo da budemo u istoj partiji sa Anom i Ugrinovićem? To sam ja isto htjela da ti kažem. Oni stvarno uopšte nisu normalni. Ko šta radi, oni samo pričaju o mrtvim ljudima. Mrtvi poslanici, mrtve mačke, to da Bog sačuva. A jesi čula, molim te, ono o crncima? Strašno, pravi rasisti. Pa za nas komuniste boja koža nikad nije bila važna. I crnci su nama uvek bili najbolji drugovi. Sjeti se samo nesvrstanih. Danas mačke, sutra crnci, preko sutra mi. To ne smemo da dozvolimo. A šta da preduzmemo? Predlažem da sutra postavimo uslov. Ili mi, ili oni. U suprotnom, osnovat ćemo sopstvenu stranku. Sjajna ideja. Samo ja ne znam šta da mislim o Bati. Znaš, ja uopšte ne znam koju igru on igra. On još nije otvorio sve karte. On igra najperfidniju igru. Ponudit će koaliciju gospođa Angelini, jer će računati na njenu starost i naivnost. Vidjet ćeš. Jeste da mi je brat, ali nikad nisam imala dobro mišljenje o njemu. On je jedan opasan tip. Jedno govori, drugo radi, treće misli, četvrto planira. Stavi pod jastukom. Biće sutra prepodne.
Mislim, Bato, kud se pošlo u ovo doba? Živeo kralj. Živao? Nego htjela sam nešto da popričam sa vama. Stvar je taktičke prirode. Nego, prvo mi recite, molim vas, je li Draža zaista sarađivao sa okupatorom? Živeo kralj. Živela kraljeva otadžbinska vojska. Žive. Bato, probudi se! Ne vredi, napio se kao majka. Bato, probudi se samo za trenutak, odmah ćeš posle da zaspiš. Da li neko možda zna koliko je on visok, a? Znam ja 1,90 m. Zašto? Treba mu uzeti meru zbog ovčega. Bato, probudi se samo za trenutak. Treba ga kazniti. Najstrožom kaznom. Najdrakonskijom opomenom. Bato nevaljalče jedan. Sram da vas bude. Ima da vratite sve pare koje ste ukrali. Ali ste mu očitali, gospođo Angelina, sva sam se naježila. Ste malo preterali, jel? Pa malo, gospođo. Bato, probudi se samo da mi kažeš šta da ti radim, kako da te mučim. Ja mislim da je dovoljno da ga smenimo sa funkcije predsjednika. I naravno da vrati svu lovu kako god zna i ume. I ko će onda da bude predsjednik? Ko? Pa, na primjer, mama. Ona je posle Bate najzrelija osoba. Mama, jel? Ne dolazi u obzir. Dosta ste vi vladali, čitavih 50 godina. Sada je malo došao red i na nas. Važi samo sačekati da Zvezda ponovo pobedi u kupu šampiona. Mala, napravit ću od tebe ogrlicu, znaš? Jedva čekam da ti se prikopčam na vratnu arteriju. Milice, odlazimo mirno i dostojanstveno. Ovde sa ubicama, kraljoljupcima i secikesama nemamo šta da tražimo. Ana, šta sam ti rekao? Vidiš da je malo ušla u koaliciju sa Katarinom? Uva onda bez... Zašto ja ne mogu da budem ni da kažem? Bato, probudite se, ovdje se gadno zakuvalo. Recite, protiv koga da se borimo? Udarila devica na desnicu. Šta da radimo mi? Da platimo pa da idemo. Za mnom, gospođo Angelina. Za kralja i otadžbinu. Živeli! Za otadžbinu i za krst časni! Sam Bog je poslao mog nestašnog taticu koji se u pravi čas vratio sa piknika i tako sprečio krvavi građanski rad do istrebljenja, koji bi se bez sumnja odigrao u našoj kući, da on nije onako elegantno, kako to samo on ume, zakoračio u naše osinje gnezdo, prišao stolu i spustio svoju aknu tašu. Dobar dan. Odlučio sam da osnujem političku stranku. Ma nemoj. Da, i u tom smislu očekujem vašu pomoć. Tata, znaš, nisi baš originalan i mi sami ovde radimo na tome. U ovom koferu nalazi se 20.000 maraka, što je osnivački fond nove stranke. Izvolite, uveriti se sami. Čoveče, ja ovoliku lovu nisam vidjela u svom životu. Dragoslave, ne otimaj mi članove. Umukni lopove. Vidiš da je čovek rešio ozbiljno, se bavi politikom, a neko ti. Dragoslave. Gospodine predsjedniče, molio bih. Gospodine predsjedniče, da li ovaj novac može da se iskoristi u smislu prezentacije naših članova, da se ne bavimo goli bosi politikom? U ovoj prvoj fazi novac jeste namenjen u tu svrhu. Stvarno? Da, pa mi moramo voditi računa o imidžu naših članova. Izvolite, poslužite se. Gospodine predsjedniče, ovdje je očigledno potreban blagajnik. Ako se vi slažete, ja bih... Dragi Šuro, neka to bude vaša dužnost od sada. Pa kad insistiraš, da te prihvata. Tako smo svi kolektivno prešli kod Dragoslava u stranku, jer kao što kaže naš narod, para vrti tamo gde burgija neće. Što je najinteresantnije, svi smo odmah zaboravili na krupne ideološke razlike koje su vladale među nama i predano se posvetili trošenju partijskih para za koje nismo imali pojma odakle potiču. Moja majka Katarina je prednjačila u ovakvom bahatom ponašanju, mada ni mi ostali, ako ćemo pošteno, nismo mnogo zaostajali. Dobar dan, gospodine predsjedniče stranke. Dobar dan. Bila sam u kupovini da bi dostojno reprezentovala našu stranku. Ako. Vi kao portparol naše stranke morate da delujete reprezentativno.
To lepo zvuči. Ja. Ide malo do kupatila da isprobam sve ovo što sam kupila. Idite, idite. A niste mi rekli kako će se zvati naša stranka? Nisam još konsultovan na logodavce, ali saznaću skoro. Malo strpljenja nije na odmet. Da. Kada se budete čuli sa nagodolavcima, javite mi. Da. Ja sam u kupatilu. Da. Davidson za 2 soma, čoveče. Sve džabe. Ana, možda je trebalo da uzme onaj tamniji. Može, kakve veze. Dobar dan, gospodine predsjedniče. Dobar dan. Jeste li lepo spavali? Da, hvala. Baš mi je drago da to čujem, da ste vi nama živi i zdravi. Da, hvala na lepim željama, Svetislave. Još 6 godina da nam proživite u zdravlju i veselju i 1000 dece da izrodite. U stvari, obrnuto. Da, 1000 godina proživite i... Hvala na lepim željama, Svetislave, hvala. Ako vas slučajno zasvrbe leđa, samo vi nama recite, mi ćemo vas vrlo rado počešati. Za sada ne treba, Svetislave, pred nama su mnogo važniji zadaci. Kako vi kažete, gospodine predsjedniče? Armani, najzad. Mi smo bili deca Velegrada, na mansardi stvorili smo raj. Na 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 tiga da tiga. Jer on to rekao nalogodavci? Moje ime je Jacqueline Kennedy Onassis. Molim vas, pre nego što mi se obratite, da uzmete u obzir sve čuvene muškarce koji su umrli sa mojim imenom na usnama. Dragoslave, o kakvim nalogodavcima je reč i o kakvoj farsi se ovdje radi? Drugim rečima, otkud je toliki novac? Sedite. Upravo će to biti tema našeg sljedećeg sastanka. Tema našeg sljedećeg sastanka bit će programska orijentacija naše stranke. Orijentacija. Dozvolite mi da se predstavim. Ja sam Dragoslav Jakovljević, srpski biznismen, a inače tajni agent Centralne američke obavještajne službe, poznatoj kao CIA. Moj tata strani plaćenik. Dragoslave, Dozvolite. marš iz ove kuće da te moje oči više ne vide. Prvo si izdao ženu, a onda otadžbinu. Katarina, pusti čoveka da završi. Možda oni imaju nameru i nas da zavrbuju. Pa vi ste već zavrbovani. Primili ste novčani iznos, zar ne? Sada naši nalogodavci iz Vašingtona očekuju protivuslugu. Očekuju od nas javno i tajno angažovanje u korist Amerike. Javno angažovanje, što znači politički angažman u korist Amerike. I tajni angažman, što znači širenje lažnih vesti, defetizma u narodu, špioniranje vojnih objekata i slično. Ja unuka nosioca albanske spomenice i ćerka nosioca partizanske spomenice. Zaklinjem se moštima mojih predaka da mi je otadžbina najsvetija stvar u životu i da sam spremna da taj isti život položim da bi zaštitila svaku stopu naše krvlju natopljene zemlje. I ja, praunuka nosioca albanske spomenice, ovu drugu ne bih pominjala. Zaklinjem se moštima svojih predaka da se odričem oca izdajnika koga ću večeras ubiti na spavanju. Tamo daleko, To. daleko kraj mora. Ne kraj mora, nego od mora. Ne peva se više kraj mora. Tamo je selo moje, tamo je ljubav moja. Pusti ih, Dragoslave, vidiš da su ih ponele emocije, nego da ti i ja konkretno popričamo o ceni, na primjer. Ja za početak ne bi mogu da idem ispod $100.000. Tamo je, samo još ovo, tamo je srpskoj vojsci $100.000 sitnici. jedini bio put.
Lepo ste to otpevali, dozvolite, ali postoji drugi deo priče. Sve ovo vreme ja sam u stvari špionirao Amerikance, a u korist naše zemlje. Ukratko, bio sam dvostruki agent. Dvostruki agent? Da, dvostruki agent. Radi se o uobičajenoj, ali ne tako lako ostvarljivoj praksi u svetu visoke špijonaže. A Dragoslave, a taj novac koji su oni tebi davali? Odrekao sam ga se u humanitarne svrhe, kao što bi to uradio svaki normalno građan patriot. Dragoslave, junače. Međutim, moji nalogodavci iz Vašingtona žele da me likvidiraju. I zbog toga moram da ostanem kod vas. Ovde se osjećam najsigurniji. Naravno. Ostaćeš ovde, patriota moj. Dobrodošao kući. Sve ti je oprošteno. Tata, a da ti nisi možda ubio Kennedyja? O tome ćeš pročitati u mojim memoarima, kćeri. Bio je to zaista triumfalan povratak Dragoslava u kuću, koji možda najbolje ilustruju Katarinine reči upućene tetka Angelini u toku spravljanja kraljevskog doručka namenjenog dvostrukom tajnom agentu Dragoslavu Jakovljeviću. Sve sam oprostila, Angelina, sve. Ako je mogao da prevari Ciju, može i mene. Neće mi pasti kruna s glave ako me prevari još 34. Imaš pravo. Pa čekaj, si ti vidjela da James Bond uvek okružen lepoticama? Mora. Možda će jednom snimiti i film o Dragoslavu. Evo sad je gotov doručak. Možeš da ga nosiš. Evo ti vidi. Prirodno ceđen sok od sezonskog voća. Evo ti kuvana jaja, ananas, puter, tost i engleski čaj pasa. Da će tajni agent 007 da bude zadovoljan. Hajde. Ovde. Samo ti reci, nema problema. Kažeš da si sinoć bio u kazinu. Da, I kako si se proveo? kao nikad u životu. Good morning, James. Good morning. Sorry. Bato, šta tražiš ovde? Malo sam fenirao Bonda. Ništa naročito, odoh na dužnost, pazim na snajperiste, znaš. Nadam se da će ti se dopasti. Nije baš kao u Waldorf Astoria, ali... Ponosna sam na tebe, Dragoslave. Ja. Baš malo prekažem gospođi Angelini. Kad si mogao da prevariš Ciju, što ne bi... Mogu i tebe. Da. Nisam za ovu kasirku, ako je to u interesu otadžbine, ja mogu da pređem preko toga. Možda. Znaš šta kažu? Da iza svakog velikog čoveka stoji velika žena. Mogu. Znaš koliko je NATO aviona oboreno nad Bosnom? Ne. Zvanično 2, nezvanično 20. Nemoj da pričaš. I znaš ko ih je oborio? Ko? Dragoslav. Stingerom. Sa ramena. Wow. Kriju se iza dimljaka, mogu da se kladim. Ovdje orao. Otvori jastrebe. Tako su prolazili dani i dani u iščekivanju napada neprijatelja na naš stan. U kući je tim povodom stavljen moratorijum na unutrašnje sukobe različitih političkih frakcija, što je značilo da su se u istom rovu u borbi protiv svetskih moćnika našli i komunisti, monarhisti i republikanci i neofašisti i zeleni, što je zaista bilo otelotvorenje batine ideje o partiji demokratskog kompromisa s početka ove priče. Ipak, Katarina više nije mogla da izdrži totalnu neizvesnost, te je posle nekih 15 dana uzaludnog očekivanja napada rešila da stvar preuzme u svoje ruke. Pozvala sam vas na ovaj sastanak jer želim nešto da vam saopštim. Ja ne mogu više ovako. Svake noći se budim da vidim da li Dragoslav tu. Cakana, ne boj se. Ja imam 7 života, zato mene i zovu agent 007. Dobro, svejedno ja sam rešila da mi tim ljudima vratimo pare. Možda onda neće hteti da te likvidiraju. Pa kako da ih vratimo kad smo ih potrošili? Pa dobro, nismo valjda sve potrošili. Ostalo je nekih bednih 10.000.
Pa dobro, eto, tih 10.000 i ja ću od moje dedovine da dodam. To sam čuvala za crne dane, ako se neko razboli. Pa problem je u tome što nema ni tih 10.000. Pa kako nema? Pa tako nema. Potrošene su. Pa gde su potrošene, Svetislave? U kazinu. U kazinu? Da, ja sam prvo tih 10.000 napravio 50, pa sam onda izgubio svih tih 50 i još 1.000 zbog koje me sad jure i hoće da me ubiju. Pa sam hteo da te pitam ako bi mi pozajmila od te dedovine, ja bi ti to vrlo brzo vratio. Pa ljudi, on je normalan. Ali ja podražujem mi dedovinu, Dragoslav. Cakana, nemoj da se sekiraš. Važno je da smo mi živi i zdravi. Pa tako je, sigurno, ima Dragoslav pravo. Pa nije novac najvažniji. Mi ćemo i onako vrlo brzo da ga zaradimo. Ja već imam neke sjajne ideje. Daj, Ćale, ćuti, kako te nije sramota? Pa nema da ga, kako te nije sramota? Eme radiš o glavi, eme ovdje pred svima zafrkavaš ovdje. Idem sad u sefu da vidim šta je ostalo. Sad ćeš tamo. Idem ja... A gde ćeš sad ti? Idem, šta se tebe tiče gde ja idem? Idem, imam nekog posla. Dragoslave! Šta je, jel vidjela Bubo Švabu ispod kreveta, šta je? Dragoslave, jedini ti pored mene imaš ključ od sefa. Ma kakvog sefa? Ne znam uopšte o čemu govoriš. Ja idem dole da vidim da nema nečega u poštanskog... Evo, čuješ da neko zvoni. Nemoj sad da se raspravljamo pred nepoznatim ljudima. Nemoj, molim te. Good afternoon. My name is Wayne Williams. I'm an employee at the American Embassy in Belgrade. May I come into your home? Izvolite. Good afternoon. We Americans do not waste time, so I'll get straight to the point. There's $100,000 cash in this briefcase, which means we're offering cooperation. Yes or no? Samo bistra glava I mačji hod. Dovoljan je osmeh, ne treba ti kje. Gospodine. Pardon, druže Tito, pa otkud vi ovdje? Baš lepo što ste navratili. Evo, ja baš svaki dan hoću da navratim kod vas, ali uvijek nešto iskrsne. Znate kako je kod nas, uvijek neka gužva. Kako je vaše cveće? Ti znaš koji je danas datum, Boga mu? Pa znam, ali treba mi još malo vremena, to nije baš tako lako. Tvoje vrijeme je isteklo, Boga mu. Pa nemojte da ste tako. Mislim, šta vama s obzirom na situaciju u kojoj se nalazite znači još par sati? Ne! Majku ti Božju, kako to ne! Još uvijek dobro zvuči.